Naime, u televizijskoj emisiji u kojoj se obratila javnosti rekla je i kako je bila u Izraelu na odmoru. Što jeste tačno, ali nije do kraja tačno. Dakle, nije rekla ko je se pridružio na tom letovanju, a radi se o jednom od pripadnika Kavačkog klana, vođom navijača Partizana sa Karaburme i čovekom koji je s njom bio tada u vrlo bliskim odnosima. Taj čovek joj se pridružio na letovanju, o čemu postoji dovoljno dokaza, čak i svedoka. I naravno, iako ja u to vreme nisam imao bilo kakav podatak gde ona počinila nekakvo krivično delo, nisam mogao da dozvolim da takva osoba nastavi da radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova i ona je nakon toga bila prinuđena da podnese ostavku MUP-u i da iz MUP-a ode. Ali ovo govori samo o tome da je ona sve vreme, nažalost, ja nisam imao dovoljno informacije o tome i nisam preduzeo dovoljno koraka na vreme, i žao mi zbog toga, to jeste moja objektivna krivica, ali ona je očigledno sve vreme imala komunikaciju sa kriminalcima, različitim kriminalcima, imala veze sa njima i naravno ko zna šta razmenjivala i kakvu vrstu komunikacije imala.